Samo zajedničkim radom lokalne samouprave, republičke vlade, mi možemo da pokrenemo standard u celoj državi i tako i u gradu Zaječaru. Mi smo potpisali veliki ugovor s našim kineskim partnerima o investicije u komunalnu infrastrukturu. Samo u Zaječaru ćemo u toku, to je s krajem ove godine i sledeće godine, investirati 30 miliona eura u postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda i 48 kilometara kanalizacijone infrastrukture. Mi te investicije moramo da iskoristimo, da potpuno obnovimo ne samo tu infrastrukturu, nego i lokalne saobraćajnice. Dosta smo o tome pričali, moramo da napravimo ozbiljnu strategiju, mora da se nastavi sa investicijama, krenule su investicije u stadion. Zaista mislim da je Zaječar i sada, a naročito u narednim godinama, neće moći da se prepoznaje. Ozbiljan novac je izdvojen. Budimo realni, 220 miliona dinara je realno petina budžeta grada Zaječara. Realnog budžeta grada Zaječara. Računajući kredite, znači, i pomoć. Zaista bih želeo da se ovde zahvalim gradonačelniku Bošku Ničiću na velikom zalaganju. Ponekad je umeo da bude i naporan sa svojim zahtevima, ali naravno sve to bilo konstruktivno zajedno sa mnom i sa direktorom Zoranom Drobnjakom. Mislim da smo dali zaista maksimum da radovi ovde krenu jako brzo, da se pokrenu sve mašine brzo. I eto, zahvalio bih se zaista i direktoru Drobnjaku. Ako vidite koliko sad ima ovde radova, pre nekih desetak dana mi smo zaista stajali ovde. Tako da mislim da zajednički kao tim činimo to da na čelu sa predsednikom Republike cela zemlja ide napred, tako i grad Zaječar.